Ivana. Marinkovića. Oh! Sada vidimo šta bi mene mogle pitaju, ako je nešto... Ako bi hipotetički... Ušlao, Miljana je ušao Zola ili... Čekajte, čuo da... Ajde, nemojte da ti ovo radite. Ako bi hipotetički čuo da Zola misli da si najljigaviji čovek u zadruzi, šta bi pomislio, zašto on... Evo, zabole me kurac. Zola misle to mnogi u zadruzi. Ja ne znam šta taj dečko ima sa mnom, šta će... Jel on treba da uđe, nek uđe, bre, zemljače, ne zanima me. Ništa, za mene nema ovde pitanja. Ja sam najveća tračara, najveće... Nema pitanja za mene, nema me, a opet sam tu. Ovo me stvarno ne znam. To me, brigo, zabole me, treći put... Milan je ološ i sve to, ali je Zola prema Miljani 10 puta bio gori. I sad on uzeo da bi nešto pričao o Ivanu. Šta će mučenici sad da pričaju o meni da bi ih ponovo pozvali? Na svaku priču su gari... Ne, nemam odgovor. Nedeljni honorar, ta druga što je izašla sada. Gde? Sofija, dobro je. Okej, onda nije. Nemam, Milane, izvini na ovom izrazu, naravno nisam tebi rekao, ali stvarno me ne zanima. Jednom sam rekao... Baš providno, providno samo da bi ušao ovdje. U najgorem slučaju, dosad. Ne znam šta, evo neka neko... A da uđe ovdje, ne bi imao šta da ti kaže. Neka neko odgovori umjesto mene, ako želi. Ne, onda uđe ovdje, ne bi imao šta da ti kaže. E, tako. Majo, kaži ti za Zolu. Idemo dalje.